Momci moji dragi, teško. Teško. Mnogo teško. Ti si dao gol? Da, da, prvi. Da. Nekako lopta se odbila i uspeo si da reaguješ. Sva sreća, mislim, dobro smo krenuli meč, imali smo dobre šanse od početka, primili smo gol posle neke kontre. Mislim, nezasluženo, bili smo bolji do tog dela, ali to je fudbal. Pokazali smo karakter, vratili smo se, prvi gol, odbitak. Sva sreća, dao sam gol, posle toga munjama istorija i to je to. Dečko, ja sam bio paralelno s tobom. I kad si je šutnuo, ja sam već video u golu. Je li tako? Tačno je letela tako. Kako si sekao? Pa eto, došlo je lopta na drugu stativu. Njihov igrač nije ispratio do kraja. I... On je starter. Ti ulaziš sa klupe, gledao si prvo polovreme. Znam kako to izgleda. I kad si ušao, šta, je li zaigralo? Pa ništa, trener mi je dao priliku. Ja sam se potrudio da iskoristim na najbolji mogući način i dao sam gol.